Dobro jutro, poštovani gledalci. Počinje još jedna jutarnja kafa. Kafica je na stolu. Mi smo raspoloženi, odnosno ja i moji gosti. I vreme je da vas i ovog jutra onako srdačno pozdravimo kao i svakog prethodnog. Družimo se naravno sve do podneva. Broj telefona na koji nam se možete javiti je 011-265-0485 i taj broj ćete nešto kasnije vidjeti na vašim malim ekranima. Otvoreni smo za sva vaša pitanja tokom čitave emisije. Vreme da vam predstavim i moju prvu gošću za danas. Ja verujem da je ovo tema koja će i tekako zanimati mnoge. Naročito ovu mlađu populaciju, obzirom na to da mnogi danas maštaju da postanu PR menadžer. E sad, šta je zapravo ovo zanimanje? Koje su sve predrasude? I tako dalje. Da ne dužim ja, bolje da nam na pitanje odgovore Biljana Oljača, ona je specijalista za odnose sa javnošću. Dobro jutro i dobro mi došli. Dobro jutro i hvala vam na pozivu. Kako ste? Divno. Divno. Drago mi je da to čujem. Evo, obzirom na to da zaista, ja sam rekla, mladim ljudima će ovo i tekako biti interesantno. Je li istina da danas svi sanjaju da budu PR menadžeri? To je nekako lepo zvuči. Eto, da krenemo od toga. Tačno, tačno. Odličan uvod ste napravili i hvala vam na tom, jer zaista danas jako puno mladih ljudi hrli u PR profesiju i zaista jako veliki je priliv mladih ljudi, što je dobro sa jedne strane, ali ima tu i nekih stvari koje nisu baš dobre i o kojima ćemo danas pričati i o kojima sam ja govorila u mojoj knjizi. Upravo iz tog razloga da tim mladim ljudima koji žele da jednog dana postanu PR menadžeri razjasnimo šta to PR jeste, a šta to PR nije. Negde je to osnovna ideja i našeg današnjeg razgovora i moje knjige koja je upravo izašla, jer mislim da je to jako bitno iz razloga da se ti mladi ljudi kada uđu u PR i kada zapravo vide šta PR jeste, ne razočaraju. U čemu je suština i zašto sam ovo rekla? Zato što većina mladih ljudi koji žele da postanu PR menadžeri, jer to je njima nekako in, da kažem u žargonu, je li tako? Nekako to vide sa jedne, da kažem, lepše, ajde da ne kažem površnije strane. Zašto to kažem? Zato što uglavnom PR vide kao slikanje pred kamerama, gostovanje u televizijskim emisijama, odlazak na gradske žurke i tako dalje. To je jedan promil posla PR menadžera. Dakle, 99,9% poslova je suština. Je suština zapravo, da. I upravo sve ostalo, to što ste rekli. Tako da, ovo je jedan divan posao. Ovo je jedan jako kreativan i drugačiji od svih poslova koje prosto čovjek može da radi, ali pre svega vrlo zahtevan. Vrlo odgovoran i zahteva jednu veliku širinu u obrazovanju i zahteva pre svega obrazovane ljude. Zašto to kažem? Zato što danas negde postoji zaista jedna zabluda. To je isto tako nešto čime sam se bavila u knjizi, da zaista PR-om može se bavi svako. Dobro. To je netačno. To je netačno zato što... Može da se bavi, sad pitanje je kako. To ste lepo rekli. Suština je zapravo da ako hoćete dobro i profesionalno da radite PR, morate pre svega biti obrazovan čovjek. Pre svega obrazovan čovjek, znači jer danas postoje zaista i osnovne i poslediplomske studije baš za školovanje menadžera za odnose sa javnošću, što u moje vreme, kada sam ja počinjala, znači pre 20 godine, nije bio slučaj. Tako da zaista mladi ljudi imaju mogućnosti da se na jednom akademskom nivou školuju za profesiju kojom žele da se bave, ali ne samo to. PR, kao što sam rekla, zahteva širinu i znanje iz mnogih oblasti i zaista je potrebno da osim tih studija i, da kažem, školovanja standardnog, mladi ljudi se, da kažem, obrazuju i nekim drugim sferama, jer će im to biti i tekako potrebno kada počnu da se bave PR-om. E sad, ova knjiga je nekako drugačija od ostalih. Ima mnogo knjiga zaista na ovu temu, obzirom na to da je to jedno atraktivno popularno zanimanje, pa je i sama tema popularna. Zašto baš neko ko želi da se bavi ovim poslom treba da pročite baš vašu knjigu? Ima razlike, moram da priznam. Da, hvala vam na tome. Ja sam se trudila da ova zaista knjiga bude drugačija. Zašto je drugačija? Pre svega zato što u njoj nema teoretisanja. Dakle, ja sam knjigu pisala na osnovu 20 godina moje prakse u PR-u. Tako da, zaista, čak ni definicija PR-a nije stavljena. Odlično. Što je ovako neki kuriozitet, jer znate kako, teorijski vi možete da pročitate mnogo toga i u mnogim knjigama, ali zapravo da čitate kako PR izgleda u praksi, to nije baš čest slučaj, bar ja nisam imala prilike za to. I negde i motiv pisanja moje knjige bio upravo to, jer ja kad sam
studirala PR na poslediplomskim studijama. Inače sam bila prva generacija koja je u Srbiji završila PR na poslediplomskim studijama. Ja sam radila jedan završni rad na temu kultura nastupa kompanije u odnosima sa masovnim medijima. Dakle. Zašto? Zato što uglavnom vlasnici kompanije i direktori kompanije misle da su mediji odgovorni za to što njih dovoljno nema u javnosti. Međutim, ja se ne slažem sa tim. Zašto? Zato što mislim da prvo u svojim redovima, u svojoj kompaniji moraju da procene da li imaju dovoljno stručnog PR menadžera koji medijima nudi informacije. To je zapravo njegov posao. Upravo tako, upravo tako, između ostalih, koji medijima nudi informacije kako bi mediji zaista mogli da se zainteresuju za poslovanje te kompanije. E sad, zašto sam ja, pre svega, šta je bio motiv pisanja moje knjige? Upravo to, kad sam radila taj završni rad, ja sam zapravo radila istraživanje na tržištu. Dakle, opet nije bila teorija, opet je bila praksa. I ja sam zaista, bila sam potpuno anonimna u tom svetu i bukvalno sam išla od kompanije do kompanije, od medija do medija i prosto ih zamolila da razgovaram sa njihovim stručnjacima za odnose sa javnošću. Nisam uopšte naišla na dobar prijem, uopšte. I ja sam se pitala zašto. Zaista sam se godinama pitala zašto i sada sam negdje iz ove perspektive shvatila da zapravo ljudi koji su se tada bavili PR-om u kompanijama nisu baš bili dovoljno stručni za to. Pa nisu bili ni spremni da to neznanje dele sa drugima. Znate. Tako da, zaista, hvala im na tome. Hvala im na tome, da, ali prosto s obzirom da sam ja prošla jedno takvo iskustvo, ja sam želela da mladim ljudima koji danas žele da se bave PR-om u jednoj knjizi zapravo predočim sve ono što bi možda trebali da znaju pre nego što počnu da se bave ovom profesijom. Koliko je lepota važna? Biti lep. Vi ste lepa žena, zaista svi komplimenti, onako hvala vam ženski najiskrenije, ali da li je to važno? Hvala vam najlepše na tome i odlično je pitanje, zato što to jeste jedna predrasuda vezana za PR, a ima ih mnogo. Znate kako, lepota je u očima posmatrača, to je uvek jasno, i lepota je uvek mač sa dve oštrice. Tako da, što se tiče PR-a, koliko je lepota bitna, ja bih rekla da nije bitna, ona, kako bih vam rekla, pomaže. U smislu da upravo to, vi imate ponekad medijska gostovanja, posao PR menadžera nije da ide na televiziji da gostuje, je li tako? Kažem, samo ponekad, kada ima zaista dobar razlog za to. Međutim, kako bih vam rekla, negde važi predrasuda da PR menadžeri, pošto su uglavnom devojke i žene PR menadžeri, moraju da izgledaju manekenski, da budu zaista prelepe i tako dalje. Ne. Suština je zapravo da opet se vraćam na to što sam rekla na početku, to budu obrazovani ljudi, to budu ljudi koji su elokventni, koji imaju šta da kažu i koji znaju da ono što treba da iznesu u javnosti, iznesu na pravi način. Tako da je negde ipak to što će gledaoci, slušaoci i čitaoci čuti od PR menadžera jeste suština. Kažem, izgled nije nevažan. Što se tiče izgleda, PR menadžer treba da izgleda odmereno, treba da izgleda kulturno i treba da izgleda uredno. To je sve što ja mogu da kažem kada izgled ovaj PR menadžer u pitanju. Lepota nije neophodna, zaista. Tako da, prosto, mlade devojke kad razmišljaju o PR-u, lepo je i dobro je ako lepo izgledaju, ali to ne znači da će one moći dobro i kvalitetno da rade svoj posao. Naprotiv, to nema veze sa kvalitetom rada u PR-u. Znači, ipak je presudno ovo koliko znaju o PR-u, koliko su sposobne, stručne i elokventne, a to će i ljudi u kompaniji koji su im nadređeni, a i znači ljudi iz javnosti jako brzo i jako dobro proceniti. Jedna od predrasuda, čini mi se, jeste, evo, ja sam veoma pričljiva po prirodi, eto da upotrebim jednu frazu, ja sam rođena za taj posao samo zato što volim da pričam mnogo. To također nije tačno. To također nije tačno. Dobro. To se slažem sa vama. Pa ja sam imala evo jednu situaciju baš iz prakse, opet da se vratimo u tu praksu. Kada sam u jednoj kompaniji radila kao direktor za odnose sa javnošću i primali smo nove ljude u PR sektor i znate kako, mi u PR-u jako dobro tumačimo i neverbalnu komunikaciju, dakle mimiku, gestove i tako dalje, i ušla je na vrata jedna devojka, vrlo samouvereno, sela je i ona je nama rekla ovako na prvu loptu da je ona sigurna da je ona rođena za posao PR menadžera. Lepo je biti samouveren, samo kada iza toga imate, kako bih rekla, pokriće.
Ja sam je pitala divno, ali na osnovu čega ti zaključuješ da si rođena za ovaj posao i ona je upravo rekla ovo što ste vi sad pomenuli. Pa ja sam vrlo elokventna, ja lepo pričam, ja sam u tom smislu vrlo odgovaram za tu profesiju. Ja sam je onako gledala i prosto, i to u knjizi pričam, želim da kažem mladim ljudima da puste drugima da procene da li su oni dovoljno elokventni, da li su oni zaista u tom smislu pogodni za ovu profesiju, jer evo, ovaj slučaj koji sam ispričala, devojka je pričala brzinom svetlosti, bez neke suštine i tako dalje. Znači, vrlo je bitno da pričate odmereno, da to što pričate ima suštinu, ima smisao. Znači, nije bitno da izgovorite milion reči u jednoj sekundi. Naprotiv, to uvijek ostavlja loš utisak. Zaista je bitno da imate i taj jedan kontinuitet, znači što se tiče izlaganja, i da zaista i ton glasa i sve ostalo prilagodite slušalcu, kako bi vas slušalci mogli pratiti. Tako da, zaista, opet mladim ljudima poručujem, mada mi negde od početka emisije govorimo mladi ljudi, jesu oni u fokusu našeg interesovanja, jer oni ulaze u tu priču. Ali zaista ima dosta ljudi koji se ovim poslom već bave. A zaista nisu dovoljno stručni, dovoljno kompetenti da se njima bave. Jasno, jasno. Da. Tako da, u tom smislu, čak i naša profesija, koja inače ima za zadatak izgradnju i održavanje imidža kompanije, dakle slike kompanije u javnosti, neverovatno da ima loš imidž. I sad obično me pitaju kako je to moguće. Pa upravo iz razloga što zaista ima dosta ljudi koji nisu dovoljno stručni za ovaj posao, a bave se njime. I onda široka javnost na osnovu takvih slučajeva procenjuje da je PR prodavanje magle. Ajde tako da se izrazim, a u stvari opet kažem, PR je zaista jedna vrlo, vrlo bitna i važna profesija. Da li loš PR može da naruši ugled, recimo, jedne dobre firme ako ne radi dobro svoj posao? Koliko je njegov rad zapravo važan u čitavom tom lancu? Upravo je to jako dobro pitanje. Pa vrlo je bitno. Znate, PR menadžer koliko može da doprinese, da kažem, razvoju kompanije, toliko može i da naruši njen ugled, i tekako, ukoliko naravno svoj posao ne radi dobro. I ne samo PR menadžer, jer generalno slika o kompaniji se stvara na osnovu mnogo, mnogo pojedinačnih stvari koje, da kažem, posmatrači o toj kompaniji vide u javnosti. Obično je negde kompaniji najbitniji profit. Naravno, svaka kompanija posluje zbog toga i negde se uvijek na to samo, da kažem, stavlja fokus. Međutim, ono što vlasnici kompanija ne znaju, a neki znaju, je li tako, jeste da zapravo tom dobrom slikom koju kompanija ima u javnosti, vi zapravo u današnje vreme pravite razliku između vaše kompanije i ostalih kompanija. Šta to znači? To znači da je nekada bilo sasvim dovoljno da imate dobar proizvod i kvalitetnu uslugu i da budete sigurni da ćete imati kupce za vaš proizvod ili korisnike vaše usluge. Danas to više nije slučaj, zato što ima jako puno kvalitetnih, da kažem, proizvode na tržištu koji su vrlo slični sa cenom. Dakle, vi kao vlasnik kompanije morate naći neku drugu razliku koja će odvojiti vašu kompaniju u odnosu na konkurentske kompanije. I upravo ta razlika je taj imidž, odnosno slika kompanije u očima javnosti. Do skora bilo kud ćemo mi sa tolikim ekonomistima i pravnicima, a sada se slično pitanje postavlja i na temu PR menadžera. Da li u Srbiji ima dovoljno mesta za sve one koji žele da se bave ovim zanimanjem? Ima dovoljno mesta za sve one koji kvalitetno rade ovaj posao, to bih rekla. Baš stavljate onako naglasak na to. Mislite da je ova profesija ugrožena na neki način? Pa nije. Profesija, znate kako, profesija nije ugrožena. Ja moram da kažem s jedne strane da u Srbiji postoje zaista ljudi koji vrlo profesionalno i vrlo stručno rade svoj posao kada govorimo o PR-u, ali opet, nažalost, mislim da je mnogo više onih drugih, znate. I u tom smislu ja zato to naglašavam. I zato stavljam akcenat na to da zaista svi ljudi koji ulaze u ovu profesiju ili žele da uđe moraju da znaju da zaista moraju biti stručnjaci svog zanata, jer ja sam baš knjigu počela sa jednom rečenicom: ili svoj posao radite dobro ili ga nemojte raditi. I to zaista mislim. I to zaista mislim, jer bilo šta da radite, nije bitno da li ste PR menadžer, bilo šta da radite. Ja kada sam počinjala karijeru, kada sam bila negdje u osnovnoj školi i sad odlučivala šta da upišem, koju srednju školu, meni je otac dao jedan jako bitan savjet. Rekao je: ovoj zemlji su potrebni i čistači ulica, i prodavci, i inženjeri, i tako dalje. Opredeli se za ono što želiš, ali je vrlo bitno da to za čega se opredeliš radiš dobro. Jer jedino ćeš tad biti srećan čovjek i to zadovoljstvo širiti oko sebe.
I bio je u pravu, zaista. Tako da u tom smislu ja stavljam naglasak na to. Znači, ako se opredelite za PR, to je divno. Zaista, ono, dobrodošli u našu profesiju, ali zaista stavljam naglasak i akcenat na to da zaista to moraju biti ljudi koji su obrazovani za tu profesiju, ljudi koji se stalno u kontinuitetu obrazuju, jer ovaj posao zahtjeva stalno usavršavanje i zaista neko ko će postati PR profesionalac, a ne samo neko ko će u ovu profesiju ući zato što to misli da je to sada aktuelno i misli da je to sada stvar prestiža. Znanje jezika pretpostavljam da se podrazumeva. Podrazumeva se, zavisi u kom segmentu radite, u kojoj kompaniji, ali se svakako podrazumeva. Odlično, evo sada sam slučajno otvorila baš da li konferencija za novinari saopštenja za medije polako odlaze u zaborav. Vrlo interesantna tema, obzirom na to da, evo, meni se ovde gosti žale, pa kažu mi šaljemo ta saopštenja, to niko ne prenosi. Konferencija za novinara dođe svega malo ljudi. E sad, da li je to do nekoga ko organizuje tu konferenciju? Da li je to zapravo do njegovog načina na koji on obavlja svoj posao? Ili je to zato što novinar tako eto mrazi pa neće da idu na konferencije? Do čega je? Da, odlično je pitanje. Zaista, sad ću vam reći, novinari nisu uopšte nezainteresovani ljudi. Dakle, novinari imaju zadatak da javnost informišu o bitnim, aktuelnim, interesantnim temama. A vi kao PR menadžer morate to da im ponudite. To je ono što sam rekla na početku. Dakle, ja kada mi ispričate jednu takvu situaciju da je bila neuspešna konferencija za novinare, da neko saopštenje nije objavljeno u medijima i tako dalje, ja prvo pomislim da je tu problem sa strane PR menadžera. Dobro. Zaista prvo to pomislim zato što, kako bih vam rekla, u životu sam organizovala na stotine, da ne kažem na hiljade konferencije za novinare i ne znam broj saopštenja koje sam poslala. Naravno, nisu uvek svi jednako uspešni. Nisu svi uvek objavljeni od strane svih medija, daleko od toga. Ali, znate kako, ako znate pravila funkcionisanja medija, ako se korektno ponašate prema medijima, šta to znači? To znači da saopštenje za medije šaljite samo onda, kada imate zaista nešto bitno da saopštite javnosti. A ne svake nedelje ili, ne daj Bože, svakoga dana, tek da bi se reklo poslali smo saopštenje za medije. Dakle, ako spadate u grupu odgovornih i profesionalnih PR menedžera koji šalju saopštenja samo kada imaju razloga za to, novinari će i te kako da se pozabave vašim saopštenjem i svi oni koji mogu da objave saopštenje, čija uređivačka politika to dozvoljava, će to i da urade. To sam sigurna. Ako im šaljete svakog dana saopštenje, oni kad vide vaše saopštenje na mailu, oni će već to... Tako je. Neće ga pročitati, jednostavno će preko toga preći, jer važite za PR menadžera koji prosto ne zna svoj posao i prosto zasipa medije nepotrebnim informacijama. Tako da u tom smislu, znači da razjasnimo šta je bitno kada su saopštenja za medije u pitanju. Kada su konferencije za medije u pitanju, takođe, znači konferencije se, ne znam, ja sam konferencije u kompanijama gde sam ja radila, možda maksimalno par puta u toku godine organizovala kada su ekstremno važne informacije u pitanju. Znači, ekstremno važne informacije i moram da priznam da nikada nisam imala situaciju da je konferencija neuspešna. Zato što zaista ljudi iz medija poštuju vašu profesionalnost, poštuju to što vi njih poštujete. Jer samim tim što vi njih, neću reći, ne kontaktirate za sve i svašta, to je jedna vrsta poštovanja prema medijima. Znate. I oni to na isti način uzvraćaju. Tako da, zaista, mislim, znate kako, u poslu je vrlo slična situacija kao i u životu. Vraća vam se ono što šaljete. Znate. Tako da je stvar vrlo jednostavna. Ako ste profesionalni, ako ste stručni, ako se držite tih nekih poslovnih postulata u funkcionisanju sa medijima, nećete zaista imati problem. I nekako, kad smo se već dotakli te teme, mediji i PR menadžeri, postoji također jedna velika zabluda da su PR menadžeri i novinari suprotstavljene strane. To je jako velika zabluda. To je jako velika zabluda jer ja uvijek kažem svi smo na istoj strani. Na strani informisanja javnosti. Znate, tako da može biti da postoji neki nekada jaz između novinara ili PR menadžera, ali mislim da je tu uvek uzrok i razlog nestručnosti. Da li su dobri novinari, da li dobri novinari mogu da budu i dobri PR menadžeri? Obzirom na to da danas u Srbiji malo sve pomešano, pa su glumci voditelji, voditelji su manekeni i između ostalog novinari su i PR menadžeri. Tako je. Znate šta, tu postoji jedna dobra stvar, da ljudi koji rade u medijima, dakle koji su radili kao novinari, zapravo znaju kako mediji funkcionišu.
To je jako bitna stvar i jako dobra odskočna daska ako žele da se bave PR-om. Tako da u tom smislu, znači, neće praviti greške kada radi tu komunikaciju s medijima. Međutim, ja moram da naglasim jednu stvar, da se obično misli da su odnosi sa javnošću jednako odnosi sa medijima. Ne. Odnosi sa medijima su jedna ciljna grupa sa kojima komunicira menadžer za odnose sa javnošću. Koje su ostale ciljne grupe? Ostale ciljne grupe su zaposleni, dakle govorimo o internom PR-u. Zatim, ostale ciljne grupe su društvena zajednica u kojoj posluje kompanija. Dakle, društveno odgovorno poslovanje je danas postao bitan segment kojim se bave velike kompanije. Zatim, kupci, dobavljači, znači postoje jako puno, jako veliki spektar, da kažem, ciljnih grupa sa kojima treba da komunicira i sa kojima treba da radi menadžer za odnose sa javnošću. Mediji su samo jedna od tih ciljnih grupa, zaista najbitnija i najvažnija. Zašto? Zato što mediji imaju moć. Mediji imaju moć i zaista onome što se kaže u medijima se uglavnom veruje i zato je zaista, kako bih rekla, taj segment odnosa sa javnošću najvidljiviji i najeksponiraniji. Tako da, kažem, vrlo je bitno samo razlučiti da odnosi sa javnošću nisu odnosi sa medijima, ali da se tom segmentu treba posvetiti dužnja pažnja, to se svakako slaže. Evo, na strani broj 92 imate odlično pitanje. Kako needukovanim vlasnicima kompanija objasniti šta se odnosi sa javnošću? Nažalost, i to su veoma česti primjeri da imamo neke nekompetentne, pa neobrazovane između ostalog ljude koji igrom slučaja imaju novac pa su uložili u neki biznis i onda vam oni budu šefovi. Tako je. Realna slika danas. Realna slika. Upravo tako, i to je zaista jedno pitanje koje mislim da će biti ovako interesantno mnogima. Pa, znate kako, vrlo je, ja kad sam počinjela da radim PR, nekako sam shvatila da ću ceo život morati da objašnjavam šta ja tu radim. Znate. Zato što i danas... I jesi bili u pravu? Bila sam u pravu. Bila sam u pravu, nažalost, na moju žalost. Zato što, eto, pre 20 godina, kad sam ja počela da radim PR, zaista je potpuno bila nepoznata profesija kod nas. Jako je puno napredovala u Srbiji za sve ovo vreme, ali još nedovoljno, još uvek treba puno da se radi da bi prosto široka javnost znala šta je to suština PR-a i da bi znali šta PR menadžeri rade. Ja znam da se možda neki moji kolegi s ovim neće složiti, ali ja zaista tako mislim i to je negde moj stav. Tako da ćete zaista kao PR menadžer u toku svoje karijere sigurno naići na vlasnike kompanije upravo ovakve kakve ste vi pomenuli, koji nekako su čuli da je taj PR bitan, da to velike kompanije imaju, da bi sad i oni hteli da se uključe, ja kažem, da uskoče u taj voz, jel tako, i prosto da, eto, uvedu taj PR u svoje poslovanje, jer negde oni znaju da će to negde dugoročno njima da poveća profit, što je njima uvek naravno bitno. Ja ću vam reći iz mog iskustva, na prvom razgovoru sa vlasnikom kompanije vi ćete vidjeti zaista da li taj čovek negde zaista misli ozbiljno da uvodi PR u svoju kompaniju ili mu je cilj da vas dovede, odnosno da dođete da osnujete tu službu za odnose sa javnošću i da to posle 6 mjeseci ili godinu dana prepustite njegovom sinu koji je, recimo, mašinski tehničar. Dobro. Sada karikiram, ali to je zaista suština. To je zaista suština. Tako da moj savjet negde da kada vidite prosto da taj čovek negde ne razume šta je PR, mislim da je bolje da se iz te priče sklonite. Znate zašto? Zato što prosto ćete izgubiti vreme, izgubit ćete energiju, nećete ništa uraditi. Nećete ništa uraditi jer, znate kako, vrlo je bitno da prvi čovjek u kompaniji dobro razume šta su odnosi sa javnošću i dobro razume šta je vaš posao. Zašto? Zato što ako nemate od njega podršku, koliko god da imate ideja, koliko god da ste obrazovani, vi nećete moći svoje ideje realizovati. Zato je vrlo bitno i zato i pišemo o tome da negdje kada procenite vi da se tu ne radi o ozbiljnom čoveku, ozbiljnoj kompaniji, čak dešavalo se, ja moram da kažem, da su velike kompanije vrlo u pitanju, da uopšte nisu neke male zanatske radionice i da zaista vi negdje shvatite da prosto ja sam imala situacije takve, znači ne govorim opet teoretski, znači govorim isto iz prakse, da zaista negdje u jako velikoj kompaniji prosto vi se negdje iznenadite koliko se o toj profesiji ne zna. E sad, s druge strane, zaista sam radila u kompanijama koje su neverovatno ulagale u PR.
čiji su direktori jako podržavali odnose sa javnošću i gde je zaista bilo zadovoljstvo raditi. Znate, jer tu vaše znanje plus njihova želja da vas podrže, da zaista urade pravu stvar u smislu PR-a za tu kompaniju, to je dobitna kombinacija. Znate, to je dobitna kombinacija i to se uvek negde videlo na poslovanju kompanije. Znači, ne samo na tom imidžu i slici kompanije u javnosti što mora da se vidi, nego zaista dugoročno i na profitu kompanije, jer zaista, znate kako, ako ste vi kompanija kojima ljudi veruju, jer da pokušam najjednostavnijim jezikom da pričam, prosto da objasnimo šta je suština. Prosto vi kad čujete da jedna kompanija ulaže u svoje zaposlene, dakle da brine o njima, kada čujete da jedna kompanija ulaže u svoje okruženje, dakle okruženje u kojem posluje i tako dalje, tako da kažem ima mnogo tih segmenata, prosto vi ćete o toj kompaniji misliti lepo, dakle ta kompanija će imati lepu sliku u vašim očima i vi ćete se negde zaista vrlo često i nesvesno opredeljivati za proizvode, odnosno usluge baš te kompanije, u odnosu na konkurenciju. Znate, tako da negde prosto to viđenje, da kažem, kompanije od strane široke javnosti je zapravo ono što danas izdvaja kompanije u odnosu na konkurencije. Da li ste se ikada Biljana razočarali u vašem poslu, onako istinski razočarali u nešto, da li ste ulagali svoj trud, energiju, nešto pa je to propalo ili možda neki drugi primjer, je li bilo toga? Da, bilo je. Bilo je, naravno, prosto ne postoji posao u kome se to ne dešava. Možda vam poslu čak i češće se dešava, znate, zato što je vama svaki dan, ako radite kao PR menadžer, drugačiji. I kada god dođete na posao, vi ne znate šta vas očekuje. Jer to nije onaj standardni, znate, kancelarijski posao. Kad dođete, znate koliko faktura treba da obradite i to je to. To mi nikad ne bih morala da radim. Pa ja ću vam reći, ja sam završila ekonomski fakultet i počela sam da radim kao diplomirana ekonomista i shvatila posle mjesec dana da bih bila potpuno nesrećna ako nastavim to da radim. Upravo taj kancelarijski posao i negde je to zaista... Znate zašto sve ovo pričam? Zato što kada vam se i to desi, jer pazite, kao mlad čovek, vi ste završili fakultet, što radite, to je negde sjajna stvar i posle mjesec dana vi doživite ogromno razočarenje jer shvatite ja nisam za taj posao. Zašto ovo pričam? Zato što nikad u životu ne treba da posustanemo. Ja sam tad rekla odlično, ovo je prilika za nešto novo. I zaista sam otkrila nešto u čemu sam se potpuno pronašla, znači PR, a da nije bilo ovog prethodnog razočarenja, PR nikada ne bih postao u mom životu. Tako da upravo u tome, u jednom segmentu i pričama u knjizi, vrlo često ljudi ne znaju da podnose neuspehe. I vrlo često ih, apropo opet vašeg pitanja, vrlo često negde na tom prvom neuspehu padnu i nikada se više ne podignu. Znate. A zapravo ja mislim da su neuspesi put ka novim uspesima. Da, to mislim i upravo tako... Nije fraza. Ne. Ne, nije fraza. Dakle, ja to u primjerima opet pričam. Pa evo, ispričala sam vam primjer. Znači, ja da se nisam razočarala u moj prethodni odabir zanimanja, ja nikada ne bih radila PR. Nikada ne bih prosto bila ovoliko zadovoljna koliko sam sada zadovoljna radići taj posao, nikada ne bi postojala ova knjiga. Zašto ste je napisali? Šta se dogodilo pa ste rešili da podelite vaše iskustvo s drugim ljudima? Pa upravo to što sam vam rekla. Znači, da zapravo... Mladi ljudi koji počinju da se bave PR-om zapravo pročitaju šta ih čeka na njihovom PR putu. Šta ih čeka na njihovom PR putu i ako im se to dopadne, opet kažem, dobrodošli u našu profesiju, ali ako negdje shvate da oni ipak nisu za to, mnogo poštenije je to prepustiti nekom ko jeste, da kažem, adekvatan za bavljanje PR-om, a potražiti za sebe neko drugo zanimanje. Tako da je to negdje bio osnovni motiv i osnovna želja i zaista, mislim, pošto, eto, kažem, odnosi sa medijima jesu taj bitan segment odnosa sa javnošću, još pre 10 godina su mene kolege novinari iz medija prosto nagovarali da napišem jednu ovakvu knjigu, jer su i oni prosto želili da se, da kažem, eto, neka praksa prenese nekim mladim generacijama. Međutim, znate kako, ja mislim da za sve u životu postoji vreme. Kada treba da se desi. Mislim da tada nije bilo vreme, ali evo danas je vreme i knjiga je izašla. Gde mogu da ljudi nabave knjigu, svi oni koji je zainteresovala čitava ova priča? Da. Pa knjiga pre svega može da se nabavi putem online naručivanja, znači putem interneta, preko sajta izdavačke kuće Mali Nemo. Znači sajt je www.mali.nemo.
malinemo.rs. Znači tu apsolutno iz bilo kog dela i Srbije i sveta može da se naruči, da se naruči knjiga i može da se kupi od juče u zvaničnoj prodaji u knjižarama. Trenutno je u knjižari Cepter u ulici Kralja Mihajla, izvinjavam se, Kneza Mihajla u Beogradu i Kolarac. Znači, kod zadužbine ili knjižara Kolarac, prosto svi znaju gde je to. Tako da to su dve knjižare od juče je, znači u prodaji ta knjiga, ali kažem prosto eto za široku javnost, znači mogu da naruče preko ovog sajta, znači www.malinemo.rs. Biljana, hvala na ovom pre svega kvalitetnom razgovoru, zaista tu i ja sam mnogo toga saznala, verujte da mi je korisno i potrebno, tako da mnogo hvala na ovom gostovanju. Vidjet ćemo se još koji put obzirom na to da je zaista mnogo tih. Možda se vidimo tamo negde od 11, sljedeći put pola 12, kad se malo probude ovi mladi ljudi, jel da? Može, bit će mi zadovoljstvo. Hvala vam najljepše na izgledu. Hvala i vama. Hvala. Poštovani gledalci, u nastavku emisije uz jutarnju kafu gledamo kratak promo, onda će mi se pridružiti gospodin Miodrag Rakočević, direktor Kulturnog centra Čukarica. Ostanite uz program naše Balkan televizije. Društveni konflikt u Srbiji postoji i čak i kad tinja, on je zlokoban. I ta atmosfera u Srbiji koja se nekada može u vazduh osjetiti je ono što je jako loše. Moja priča nije priča za ili protiv Aleksandra Vučića. Ja mislim da je u biti da se radi o jednoj prosečnoj osobi čiji je najveći talenat izuzetna tehnologija vladanja. Ali je podela mnogo šira, a to je na možda suštinsko pitanje, da li ćemo biti jedno monolitno, zatvoreno, ksenofobično, autoritarno društvo ili ćemo biti slobodno društvo u kome cvetaju ideje. Vlast ima dosta agresivne metode da one koji su im skloni ili kojima oni misle da im ti građani nešto duguju, ipak izvuku na glasanje. Tako da mislim da dobar deo građana koji ne prihvata tu vrstu agresivnog poziva SNS-a na glasanje, su ipak nezadovoljni, a to pokazuju i socijalna istraživanja. Nezadovoljni ekonomskom situacijom, stepenom sloboda, razvojem, uostalom to pokazuje ogroman odliv stanovništva iz Srbije. Jednostavno, SNS je partija predator, znači u tom lancu ishrane ona je poslednja u Srbiji, u političkom darvinizmu. I ona uzima tako da jednostavno, zato kažem da bez partijskog organizovanja, ne mislim ja da sad treba vaskrsavati partije, ali jednostavno politički prostor koji postoji treba popuniti i organizaciono uozbiljiti. I kao što rekao u nastavku emisije, gospodin Miodrag Rakočević, direktor Kulturnog centra Čukarica. Dobro jutro i dobro mi došli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Dugo se vidjeli nismo, gospodine Rakočević, moram da priznam. Pa i da je samo dva dana, dugo je. Dugo je. A bolim joj više. Da, evo, malo čas kada sam vas pitala kakve su vam aktivnosti, vi ste rekli pa imamo samo oko 30 događaja mesečno. Mesečno, da. Pa odmarate nekad? Pa odmaramo radom. Znate kako srce odmara u radu, kako rada. Tako i mi trudimo se da budemo srce Čukarice, kulturno srce Čukarice. Uspevamo u tome do sada, a od sada ja mislim da ćemo tek uspjeti. Sad imamo i renoviranu veliku salu, odnosno veliku scenu sa finim foajeom, tako da je to, kako bih vam rekao, još jedan od razloga gde će to srce raditi jače, bolje, značajnije za sve žitelje Čukarice, a boga mi i šire, jer znate kako je, Čukarica, odnosno Banovo Brdo, to vam je kao i svako beogradsko naselje, grad u gradu, i onda mora da ima svoju ponudu, a mi se trudimo da imamo svoju ponudu za naše Čukaričane i za ceo Beograd.
i možemo se pohvaliti, dolazi Beograd. Jer dolazi Beograd? Dolazi, nije dolazi, da ste samo onako... Pa nije, naravno, ja svodim se samo na... Kad pogledate Beograd je toliki da ćete za čas, iako svi kažu jaj, ne može se stići iz kraja na kraj, pa se putuje, pa šta kažu Parižani koji 3 sata provedu u prevozu, mi smo još i super. Tako da, posebno sad ovaj novi most na Adi skratio je taj kontakt sa Novim Beogradom, koji je opet jedan veliki grad, u gradu, da ne pominjam, neke države koje imaju manje stanovnika nego opština Novi Beograd. Mislim, to je. Tako da, eto, primakli smo se Novom Beogradu ili Novi Beograd nama, tako da ima, sarađujemo. Fino je. Da, evo, obzirom na to da moramo da napomenemo da niste posvećeni isključivo jednoj populaciji, mislite i na one najmlađe i na ovu srednju generaciju, pa i na one najstarije. Kome je najteže udovoljiti? Pa ne mislim da je teško i jednima udovoljiti. Svi imaju svoje potrebe, a mi se trudimo da te potrebe zadovoljimo. Mi smo naravno, kako kažemo, ovaj PR, Marina, multikulturalna ustanova. I trudimo se da zadovoljimo potrebe od najmlađih pa do najstarijih. Tako da imamo recimo... kad je u pitanju ta pozorišni program, imamo od dečije scene, koja je nedeljom u podne, preko omladinske scene i naravno večernje scene. Omladinsku scenu, kako bih rekao, zadovoljavamo tako što smo počeli saradnju i sa školama, odnosno fakultetima glume. Hvala Bogu, sad ih ima malo veći broj nego što je to bilo. Ranije, tako da su studenti fakulteta, Bijeljinskog fakulteta glume, imali svoju premijeru sad u martu, Pidžama za šestoro, tako se zove komad. Tu je i omladinska scena, omladinski studio BIS, Maje Bunjac, koja to radi već, sad nešto razmišljam kad, boga mi mogu slobodno da kažem, decenijama već. Radi odlično, uspešno radi tu scenu. Mala scena, dečija, odnosno scena koja je pokrenuta pre dve i po godine na maloj sceni Kulturnog centra Čukarica i naravno večernja scena gde dolaze renomirani umetnici iz sveta pozorišta kompletnog srpskog glumišta. Mislim na Beograd, Srbiju, a i zemlju, kako se to sad kaže, u regionu. Naravno, tu je muzička scena, imamo odličnu saradnju sa fakultetom umetnosti, sa fakultetom muzičke umetnosti. Oni imaju, pa šta da vam kažem, ja mislim da su, ako ne nedeljno, onda su mesečno nekoliko puta naši gosti. Takođe sa muzičkom školom Vatroslav Lisinski. Imamo naravno i naše rekreativne i edukativne programe. Tu su taj za decu, a tako da i za tokozvano, hajde se sad malo njima posvetim, treće doba, znači penzija pa dalje. Sad ima penzionera koji imaju 42-43 godine pa se time bave. Naime, večeras je izložba polaznika tog likovnog ateljeja, gde za treće doba, naravno, večera su 19 sati, ulaz je slobodan, gde oni mogu da pokažu šta su to radili, a i da čuju kritički osvrt koliko je to što su oni radili dobro i u kom pravcu treba da se kreću, ako će se kretati. Naravno, Boga mi se dobro kreću. Tako da mogu da kažem da imamo, osim ovog pilatesa, taj čičuana, joge, imamo engleski za decu i za odrasle, posebno kažem za penzionere, rumba, samba, te okretne igre, balet. Tako, puno je toga, sad da skratim priču o ponudi. Posetite sajt Kulturnog centra Čukarica i vidjet ćete šta je sve u ponudi. Kako je posvećenost, obzirom na to da često čujemo one koji kritikuju pa kažu eto, ne znamo koliko se izdvaja za kulturu, pa niko ne ide u pozorište i tako dalje. Međutim, onda kada odete na lice mesta, shvatite da vas prizor koji tamo zateknete demantuje u takvim razmišljanjima. Ima li ljudi koji vole pozorište, koji dolaze, posećuju tako izložbe, kulturne manifestacije? Pa ima, naravno. Uvijek ima ljudi koji hoće nešto više od života. Kaže Ivo Andrić, kad bi ljudi znali koliko malo pameti vlada svetom, umrli bi od straha. Naravno, to su uvek promili. Prosvećenost je u okvirima promila
Razumijete, ljudi koji hoće da se prosvećuju, oni su, ne kažem da je narod, Bože sačuvaj, glup, nego prosto iz nekih životnih stvari ne stiže ili nema vremena baš da se prosvećuje, obrazuje i tako dalje. E, ovi koji se odvaže da krenu tim putem ili koji su malo svesni, naravno da ih ima i da posećuju sve te kulturne, kompletnu kulturnu ponudu gdje god ona bila. Mi smo, hvala Bogu, uvek puni. Naime, 2017. godina je bila godina kulture na opštini Čukarica. Pa je u tom smislu i ova sala urađena. Sad samo treba da se malo, da se čuje, već narod čuje i da je to sve urađeno, da se to malo više razradi, ali na kraju kraja početak i godine pa se evo i razrađuje za ovu godinu, skoro je otvoreno. Kažem vam, puno je, dobar je sadržaj, dobro je sve, posebno je ta godina kulture, ako smijem tako da kažem. Zašto? Godina kulture je malo, osim u sadržaju i po pitanju cene je nešto uradila. Naime, bile su karte mnogo jeftinije, sad smo opet vratili na stare cene, koje opet ne prelaze 500 dinara, nije to ne znam koliko, ali kad pogledate uopšte kulturu i umetnost kroz istoriju, uvek je ili bilo nekih mecena, znači ljudi koji su podržavali i održavali neke umetnike ili neke umetničke institucije, kad je država to shvatila da time može da, kako bih rekao, može država da upravlja, onda je to prešlo u državne ruke i to tako sada ide. Dobro je, ima li para? Pa ima. Prosto je, umetnost je i kultura su takva zanimanja da mogu i, sad ću reći jednu stvar, prosto jere se za sve nas koji se bavimo kulturom i umetnošću. Prosto mogu i bez para. Naravno, ne može se bez para. Da se ne laže. Pa ne može se. Mora imati nekih ulaganja u repromaterijal koji se ulaže u umetnost, u kulturu, prosto u vreme koje ulažem, u vreme koje sam ja proveo školujući se, vi, ja, svi mi koji se time bavimo. Znači, para ima, naravno, uvek je malo, ali trudimo se u okvirima postojećeg da funkcionišemo. Možda nije loše da pomenem sad već anegdotu kada su negde pred početak drugog svjetskog rata pitali Čerčila odakle da uzmemo, ne znam, novce za, ne znam, ratnu tehniku ili za rat. Neko od ministara je rekao pa da skinemo sa konta kulture. Čerčil je odgovorio, a zašto onda ratujemo? Tako da u tom smislu ne ratujemo, hvala Bogu, niti želim, niti prizivam rat. Kroz jedan sam prošao, to je nešto najgore što može da se desi živom čovjeku. Ali mislim da ova država u posljednjih nekoliko godina ulaže u kulturu. Od predsjednika vlade Aleksandra Vučića, sada predsjednika države, pa i sadašnje predsjednice vlade, mislim da ulažu u kulturu. To se na kraju krajeva vidi po tim finansijskim izvještajima. A i mi kao kulturni centar, kada se obratimo što sekretarijatu za kulturu, za sport i omladinu, pa i ministarstvu kulture, izdvajanja su, što se nas tiče, znatno veća, kvalitetnija i bolja nego što je to bilo. Da, možemo li da kažemo šta se može vidjeti na repertoaru? Vi ste ovako doneli poprilično širok spisak. Sad ću morati da stavim ove naočare, pošto evo... Dobro vam stoje. Da, hvala, ako me to ne izvadi. Pa, recimo, teatar na Čukarici na večernjoj sceni u aprilu, pošto sam donio i mart, ali pošto je pola marta već prošlo, dve premijere su bile u martu, tri premijere čak, tako da već evo, ne znam, 19. je predstava Papagaj, pa ne znam, 22. Dva mirisa ruže igraju Elizabeta Đerevska i Ljiljana Stjepanović, pa ne znam,
26. monodrama Ulaz za krupnu stoku, Jovan Ljubenović, pa opet jedna premijera, 27. Zlatna groznica, to je neka pečalbarska trilogija, naime jedan čovjek koji je rođen i odrastao u Kanadi, on je napisao, a sad se zamislite vratio u Srbiju, svaka mu čast, živi evo ga u Srbiji, zove se Miloman Mračević, napisao, a momci iz, glumci iz, Lazarevačkog pozorišta ili Centra za kulturu, Darko Bijeković, Milan Tomić i Jelena Orlović, Jelena Orlović je član Prištinskog pozorišta. Oni igraju, dakle, školovani glumci, profesionalci, premijera je kod nas. 28. Ulica Crvenih Venjera, Marija Masal, također diplomirana glumica. 29. Svlačenje, Katarina Žutić, Jelica Sretenović. Imali potrebe da komentarišem ta imena? Ne znam, Scena za mlade, opet Studio Bis, nekoliko premijera. Dečija scena, rekao sam, nedeljom u podne. Koncerti, književni programi, predavanja, događaj, nekaj, ponedeljak, sreda, nedelja, ponedeljak, evo neki bi samo akademski ciklus, koncert kamerne muzike Fakulteta muzičke umjetnosti, pa književno veče udruženja aforističara univerzitet, pa ne znam, završni koncert 7. Beogradskog festivala harmonike, to je sve bilo, pa ne znam, evo ga sad, godišnja izložba slika, to je ovo večera što sam najavio, pa predstavljanje knjige Ramonda Vesne Paunović-Đukić, pa ne znam, zaštita od straha i stresa, predavanje, Spasuje Vlajić, poznati naš, on je poznat po svojoj svetlosnoj formuli, da ja ne obrazlažem šta je svetlosna formula, ljudi koji znaju šta je, koje je Spasuje Vlajić, znaju o čemu govorim. Pa ne znam, imamo dva kluba pisaca, dva udruženja pisaca, jedna je klub pisaca Čukarica, drugo je poeta na Čukarici, na Banovom brdu, koji redovno imaju svoje predstavljanje svojih pisaca. Tako da puno je toga, kažem, ima, ovo je samo 30-ak na scenama, a imamo nekoliko još tih neformalnih prostora, odnosno galerije, gdje u jednom prostoru, gdje u istom trenutku je likovna izložba, a tu se dešavaju i promocije knjiga i tako neka predavanja. Jako je živo, aktivno, zaposleni su. Pa nisu se još žalili, predivni su, mogu vam reći, stvarno nema... U tom slučaju su predivni, pošto se nisu žalili. Znate kako, bit će da vole svoj posao. Bit će da vole svoj posao i onda rade, baš su ovaj, baš se angažuju i sami se angažuju. Počeo od svih koji su uključeni u konkretan taj umetničko-kulturno-zabavni deo, pa do sekretara firme, pravnice koja sve to mora da pravno isprati, da ispokriva. Naravno, tu je šef financija. Ja mislim da su one, pošto mi direktori dođemo i odemo, budemo tu neko vreme, donesemo neki svoj, ako donesemo neki svoj uticaj i ostavimo neki svoj pečat, ali ovo su ljudi koji su prosto okosnica takve jedne ustanove, bez koje takva ustanova ne bi mogla da postoji. Uh-huh. To je, evo, ajde da kažem, u tom pravnom smislu, to je sekretar firme, sekretar kulturnog centra, pa onda financijski da isprati šef računovodstva i naravno ovih nekoliko stubova iz kulture, uh-huh, i svih ovih aktivnosti od organizatora pa do organizatora ovih rekreativnih programa i tako dalje. Mi smo mala kuća, to imaš 15 zaposlenih, a to sve postiže mala po tom nekom potencijalu zaposlenih. Inače, samo velika sala i foaje imaju 1400 kvadrata, pa vi sad vidite, a gdje je ostalo? Pa nekoliko hiljada kvadrata treba da se održi. Naravno, mi smo opštinska kuća, naš osnivač je opština Čukarica, koja se trudi da u svakom trenutku, ne samo što financijski, pošto je osnivač, jel te, financijski pomaže kulturni centar, nego se u svakom trenutku trudi da po potrebi i uskoči sa dodatnom pomoći, kakva god ona bila, uh-huh, ili kakvu god mi tražimo, a tražimo, boga, kukamo tražite. Mi. A dobro, drago mi je da čujem da se to neko tako odnosi prema jednoj ovakvoj ustanovi, obzirom na to da znamo koliko su ljudi željni na neki način, mani glumci dolaze pa kažu putujemo po Srbiji, pa kad se pojavi neka predstava, to se traži karta više. Nema dovoljno pozorišta, čekaju ljudi da se nešto dogodi u njihovom gradu. U ovom slučaju
svi oni koji žive na opštini Čukarica taj problem nemaju i dobro je da je tako. Pa nemaju, mislim nemaju. Eto, mi se trudimo koliko možemo. Trudimo se i da odemo, kako se to žargonski kaže, da odemo i na noge. Pa sad, koliko uslovi dozvoljavaju da odemo u Železniku, ima jedna pristojna sala, pa tamo organizujemo neki program u mesnoj zajednici. Na Umci, Moštanici, tamo su sale, mislim da opština Čukarica preduzima nešto da te prostore malo dovede, da privede nameni. Verujte mi, teško je, puno je problema. Puno je problema, ne branim sad ja ni opštinare, ni sebe, nego puno je problema u smislu infrastrukture, da ne pričam ja sad o tome, gde je vodovod, gde je kanalizacija, gde je struja, gde su putevi, gde su i tako dalje. I stiže se i za kulturu. To je ono što ja vidim malo s polja, a ja koliko mogu da pritrčim i da uskočim sa tim nekim programom, ja, personifikacija Doma kulture. Dobro. Koliko uspem da uskočim sa tim programom, eto, kulturni centar uskače, pa mislim da je dobro. Mislim da je dobro. Ne želim da se poredim sa prethodnicima, ne znam da li će se porediti neko sa mnom posle mene. Na kraju krajeva poređenje i nije dobro. Ba da, naravno. Imamo neko na telefonskoj vezi, slažite da čujemo što kažu gledalci. Dobro jutro. Dobro jutro, dobar dan. Dobar dan. Ja sam Čukaričanka i rano se budim. Dobro. I hoću da pozdravim gospodina koji se nije pripremio da promoviše onako bombaški kulturni centar Čukarice. Zašto? Ima galerija 73, imaju sve aktivnosti na Čukarici, imaju muzičku školu, folklor, sve u centru Čukarice. I Čukaričani su zadovoljni sa programom i radom. To je najvažnije? Najvažnije je da su ljudi zadovoljni. A dobro bi bilo da su karte porodične malo jeftinije, ali šta da radimo, takav nam je život, samo što mi treba da se trudimo da nam bude bolja okolina, čistija, da čuvamo ono što imamo, zato što imamo mnogo. A sve veze sa gradom su odlične, znači Novi Beograd i centar, i sve, gospodine, da vam bude srećan rad sa vašim saradnicima. Hvala. Hvala što ste se javili. Evo, gospođa, rekla jednu važnu stvar, da su Čukaričani zadovoljni, tako da to je možda i najvažnije. I pretpostavljam da vam je takva vrsta komplimenta možda i najdraža. Pa divan kompliment. Hvala na komplimentu. Eto, sreće je pa je kompliment na osnovu činjenica. Da. Naravno, postoji Galerija 73, ali ja ne bih govorio o Galeriji 73. Ona ima svoju direktorku Mirelu Pudar, koja je moja odlična saradnica i koleginica i prijateljica. Zovite Mirelu, ona će vam govoriti. Dolazi ona često, da. O folklorima, dva kulturno-umetnička društva, Tucović i Čukarica, igraju redovno. Kad god zatraže prostor, oni su na programu Kulturnog centra Čukarica, tako da što se toga tiče, oni su tu. Da li sam se spremao? Pa nisam, ja sam svakoga dana u ovome. Da sam se nešto specijalno spremio za ovo, onda bi bilo, evo ga, sad je došao, neće nikad više da nam ispriča kakvu laž ima, pa da beži da ga niko više ne vidi. Ja ovo znam svaki dan, u ovome sam svakoga dana. Da, dobro, ja volim da ovaj razgovor bude nekako opušten uz jutarnju kafu, kako se emisija zove, tako da tako i treba. Imate li možda za kraj našeg razgovora, ostalo nam još minut i po, ako se ne varam, da poručite svim onima koje možda interesuje sve ovo o čemu smo govorili, gdje da se informišu, gdje da pronađu koje su cene karata, projekcije, ovo sve što mi danas nismo stigli da pomenemo. Sve na sajtu Kulturni centar Čukarica ili dođite na info put Kulturnog centra Čukarica, Turgenjevljeva 5, ulaz iz dvorišta, dijagonalno od ulaza bioskopa Šumadija i dobit ćete sve informacije. Da. Hvala gospodine Rakočeviću na izdvojenom vremenu, hvala na svim informacijama koje ste preneli našim gledaocima i eto, vidjet ćemo se, zvaćemo vas i u buduće da obaveštamo naše gledaoce šta to dobro ima u Čukarici. Hvala, evo, mi smo uvijek raspoloženi da dođemo sa novim ponudama i programom. Da, hvala, još jednom. Poštovani gledalci, nastavku emisije gledamo najvažnije vesti iz zemlje i svijeta koje su do ovog trenutka obeležile današnji dan. Onda će mi se pridružiti Eva Razglumica, tako da ukoliko imate neko pitanje, broj telefona već znate.